Poštovani slušalci i gledalci podcasta Priča u nama, dobroveče i dobrodošli u našu novu epizodu. Večeras sa nama je jedan specijalan gost koji nam dolazi iz Beograda. Večeras je sa nama sudija Apelacionog suda, autor romana Deca zla, Ostrvo pelikana i Rudnik, najčitaniji pisac u Timočkoj krajini za 2022. godinu, Miodrag Majić, sa nama za 10 sekundi. Dobro večer, Mišu, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Kako ste, kako se osjećate u Zaječaru? Evo vas tu ponovo posle 6-7 meseci od promocije Dece zla i Ostrva pelikana. Povod je bio lep, novi roman je izašao. Kakvi su vam utisci iz Zaječara? U Zaječaru je meni uvek lepo. Sada je bilo relativno kratak period od prethodnog dolaska. Prošli put kada sam bio, rekao sam da sam poslednji put bio pre skoro 30 godina. Da, i tad sam vam ja rekao, nemojte ponovo 30 godina da prođe. Da, i vidite, lepo ste skoro pa najavili novi dolazak. Ovde se zaista uvek lepo osjećam, jer ta neka moja prva iskustva iz Zaječara očigledno su ostavila traga. Bila je mladost, bile su zaječarske gitarijade i uvek mene, koliko god i kojim god povodom ovde da dolazim, ja mislim da će me ovaj grad vezivati za ta neka prva mladalačka iskustva. Svirali ste u bendu, bend se zvao Amadis. Amadis, tako je. Učestvovali ste na gitarijadi, da li ste i nagradu neku osvojili kad ste učestvovali na gitarijadi, da li to bila neka nagrada publike tada? Tako je. Mi smo bili baš klinci tada. I sad kad gledam svoje klince, oni su negde oko tog uzrasta. Prosto ne mogu da verujem da smo mi sa tih 15-16 godina kako ko tada već učestvovali na takvom jednom događaju. Svirali smo i dobili smo nagradu publike za najbolji kontakt sa publikom, tako nešto se to zvalo. Jer nas je zaista publika zavolela, bili smo tako veseli, neki pop smo svirali, pop rock. Svi obučeni u belo, tako delovali smo verovatno tada zanimljivo. I tako da smo bili puni sebe, naravno, krcata je bila ta hala i to nam je onako verovatno bila prva velika svirka, prvi veliki događaj i nagrade i to ostaje, kažem, za uvek. Tako da uvek, kažem, me divna sećanja za to vežu. Kakav je osjećaj svirati pred zaječarskom publikom, posebno za dečaka od 15-16 godina? Kakav je to osjećaj izaći na binu pred publikom koja tih godina zaječarska gitarijada i tekako bila masovna? Kako da ne? Pa, takav da bih svakom poželio, ja sam to i mojim dečacima rekao, da bih zaista svakom poželio da bar jednom, pogotovo u mladosti, to doživi. Mislim da je to veoma značajno ovako za samopouzdanje, pogotovo jednog dečaka, u različitim pravcima. Prvo da prevaziđete tu barijeru, jer zaista izađete pred hiljade sitnih glava u publici, čujete taj huk, a i sami ste klinac još uvek. A onda kada to se dobro dogodi, kada ta publika dobro odreaguje, kao što je bilo u našem slučaju, onda je naravno ste na nebu od zadovoljstva. Tako da, to je bilo sjajno. I to su uopšte bile sjajne godine. Bojim se da su to možda bile poslednje sjajne godine na ovim prostorima. To su 80. negde, sredina 80. kada je zaista nekako delovalo da ima sutra, što se kaže, znate, ovde. I plus smo bili mladi, tako da spoj te dve stvari svakako je doprinosio tome. Mada mislim da i objektivno posmatrano to su bile potpuno drugačije vremena. Evo sad kad smo dolazili ovde, pogledao sam Hotel Srbiju i odmah su se vratila sećanja. Tu su bili veliki bendovi tog doba, tu na gitarijadama, tu su dolazili, ne znam, Čorba, Lebi Sol, svako ko je nešto, znači Crvena jabuka. Kogod je bio, tu su se kretali kroz te muzičke događaje širom ondašnje one velike, velike zemlje, gde je i muzika zaista bila mnogo, mnogo bolja. Da, i Zaječar je tada bio i industrijski grad i mnogo se lepše živelo. Kako da ne. I živeo je ovaj grad, znate, mi smo i tada kao klinci to prepoznavali, da tih dana, pogotovo kada je gitarijada, Zaječar je postajao centar te države, jer se sve sjatilo tada tu.
od novinara, muzičara, bendova, publike, ovih koji bi želeli da postanu bend jednoga dana. Svi su dolazili tu, postojala ta neka energija. Ljudi su nosili nekakav osmeh na licima. Zaista, to nije nikakva floskula. To se živelo tada. Živeli su ljudi. Ako ja dobro pamtim iz neke priče sa vama, tada je organizacija Gitarijade bila takva da ste vi u suštini, vas su primali zaječarski volonteri, su vas primali na smeštaj za vreme trajanja Gitarijade, da. I iz tih kontakta su i pronikla neka prijateljstva i druženja. Grešim? Pa kako da ne, kako da ne. Da, mi što ja kažem, mi švrće, mi mlađi bendovi smo bili smešteni po kućama volontera i to je, verovatno je to sada nezamislivo ljudima, znate, u ovo doba potpunog nepoverenja gde se ljudi gledaju neretko preko nišana i kad ništa među njima ne postoji ružno. Verovatno je to potpuno onako fantastično sada reći da, ne znam, dolazi neki mladi bend klinaca i bude smešta recimo u kuću. Mi smo imali jednu volonterku koju se ja i dan danas sećam, pomenuo sam je kad sam dolazio ovde, to je bila nekako devojka Leonora Spasić, mislim da se tako zvala, eto, te pamtim još to ime. I tako su i drugi bili smeštani, ostajala su ta drugarstva. Čak je vaš bend, ja mislim, i pesmu posvetio njim. Čak i jedna pesma, jedan od članova benda je jednu pesmu napisao za tu devojku. Drago mi je, sad sam čuo nedavno da je dobro i da super joj ide i da je ovako uspela, što se kaže, u svojoj karijeri. Ali to je sada, kažem, potpuno deluje neverovatno sa ove pozicije, ali tako je. Bili smo smešteni, onda su ti volonteri nas vodili po tim mestima gde se stvar dešavala, bili zaduženi za nas i sve, kako kažem, nekako je to sve delovalo, pogotovo sad odavde kad pogledate, normalno. Živelo se normalno. Ova priča je i odličan šlagvort za ono što ja obično pričam na početku emisije sa svojim gostima, a to je neka priča o njihovom odrastanju, o njihovom školovanju, pa me interesuje, pošto u mnogim vašim intervjuima ili se krene u pravnu struku striktno, ili se krene u književnost striktno i gledaoci ostanu uskraćeni za neko malo znanje o vama, kao Miši Majiću. Pa mene interesuje gde ste rođeni, gde ste odrastali, koju ste školu išli, kako ste upisali fakultet, ako možete to da podelite malo sa gledalcima. Da, ako je to zanimljivo, možda jeste nekim, barem čitaocima mojim. Da, ja sam rođen u Beogradu, sada sa ove distance kad pogledam, u jednoj relativno tipičnoj porodici srednjeg staleža, tako bi to verovatno biografije rekli kada bi nekoga opisivali. Moj otac je bio naučnik, on se bio elektroinženjer, bavio se medicinom, primenom biomagnetizma. Majka je bila profesor engleskog. Sa sestrom sam živeo i babom. To je bila, ja mislim, jedna tipična porodica tog doba, s tim što donekle je bila atipična, možda utoliko što nije bila baš na, kao što verovatno sam to poneo na neki način iz kuće, ni ona nije bila baš potpuno, kako kažem, uklopljena podobna u ono vreme i podobna u ono vreme, u vreme socijalizma, komunizma u kom smo mi živjeli. Bilo je i drugih atipičnosti sada, sa ove distance kad gledam u mom odrastanju, recimo ja sam svirao klavir, to nikad neću zaboraviti. E sad, danas moje deci, to kad pokušam da objasnim šta je značilo za jednog dečaka da svira klavir u tom tvrdom socijalizmu 70. godina, kada su muška deca išla na karate ili fudbal, samo njima i to onako neverovatno deluje. Tako da, bilo je tu malo nekakvih atipičnosti, a sve ostalo je bilo manje više slično kao za porodice i decu tog vremena. Mi zaista jesmo kudi kamo bezbrižnije odrastali, drugačije odrastali i zaista nisu nikakve lovačke priče kada se govori da smo većinu vremena provodili napolju. Naša tipična situacija je bila majka koja zove sa prozora zgrade, ajde, 10 sati si već na fudbalu ili košarci ili čemu sa terenčeta koje je između zgrada. Nije bilo tog sedenja u sobi, nismo živjeli virtuelno. Ali to je neverovatno. Ja se sećam i moje generacije, to
dođeš na teren za basket i čekaš prvo, dobrano čekaš da bi odigrao basket. Ako izgubiš, možeš slobodno sutradan da dođeš. Tako, koliko, menjaju se ekipe ozbiljnijih koji ostaju na terenu. Tačno, koliko ekipa ima, jer pobednik drži teren, to je normalno. Danas možete da uzmete loptu i da birate na kom ćete terenu, da bacate sami. Ako ima terena i ako ima ono koša, ako nije isečen i polomljen. Tako je, to je, kako kažem, potpuno se to promenilo i normalno stvari se menjaju, ali ono što mi ostaje definitivno nekad žal kad pogledam svoje klince, oni prosto kada bi ih hteli često nemaju s kim da odigraju fucu, da bace koš i tako dalje, to se prosto izuobičajilo, da tako kažem. U naše vreme to je bilo sve, bili smo, čini mi se, mada već svučimo onda kao mator čovjek, ali čini mi se da smo bili radoznaliji, da smo verovatno je ta izostanak te virtuelnosti koja sada postoji u životu nas terao da stvarno pipamo stvari, da ih istražujemo u živim njihovim pojavnim oblicima. Nas je vrlo brzo, moju ekipu je vrlo brzo uhvatila muzika, kažem, već negde na kraju osnovne škole i srednje škole su počinjali bendovi, jer tada su bendovi, bendovi su postojali, veliki bendovi u staroj Jugoslaviji su postojali i onda su oni nekako bili tu i da sviraju, a i da zaraze ove mlađe. I onda smo mi kopirali i vrlo brzo, čim ste nešto svirali, okupi se ekipa koja svira i pravi bend. Tako da je nas to vrlo brzo ponelo, počinjale su one školske svirke, priredbe, onda vas već zovu da za školu svirate negdje i mi smo jako lepo živjeli od toga, a onda su već počinjali pomalo i koncerti lokalni i tako dalje i tako dalje. Tako da taj deo mladosti sve do fakulteta je meni prošao u sviranju sa bendom. A koju ste srednju školu pohađali? 6. Beogradsku gimnaziju, koja je tada bila šarolika, tako. Ali me opet vežu lepe uspomene. Kad pomislim na 6., ja više pomislim na te školske priredbe u kojima smo non-stop bili i na te nekakve recitale gde ja pratim ovo što recituju na klaviru i tako dalje i tako dalje. I onda je već išlo kako je u našem vreme bilo, vojska pa fakultet. Odnosno, upišeš fakultet, ideš u vojsku i kad se vratiš, vraćaš se, odnosno krećeš da studiraš. A nije moglo da se prvo ode na fakultet pa da... Moglo je, bila je ta neka opcija, ja se ne sjećam, više neki su optirali to kao da završe fakultet, pa idu valjda do 27. godine se moglo odslužiti. Ja mislim da je moj otac tako služio. Moguće. Ja sam bio klinac kad je on služio. Posle su nešto to, ja mislim, izopštili, ali moja generacija, uključujući mene, mi smo odmah sa napunjenih 18 godina išli u tadašnju JNA. I to su jedne od poslednjih generacija tadašnje JNA, isto je smešno danas kad putujemo, kad im objasnim da sam ja služio vojsku, pa ne znam, prelazimo u austrijsku granicu i im pokažem da sam ja tu služio vojsku. Kako si služio? Kaže, kako Austrija? Pa reku, to je nekada bila zemlja, ja sam u Sloveniji služio na granici. Fakultet, zašto pravni fakultet? U jednom intervju ste pomenuli da ste skrenuli ka pravnom fakultetu, a krenuli da upišete književnost. A da, tačno. Zapravo puna istina je da ja sam toliko bio obuzet tada muzikom, svirkama, nam je lepo krenulo, imali smo svoj prvi album, postajali smo sve popularniji među mladeži i sve više koncerta, sve više su nas zvali, da sam ja nekako gotovo prelomio sa mnom, a šta, kao sad vidjet ću to studiranje, muzika je sve, sad idem u tome i tako dalje, što je naravno opravdano izazivalo podozrenje mojih roditelja, jer jasno je da su shvatali da je to, kao što će se kasnije pokazati, pogotovo u ovom društvu, da je to vrlo neizvestan put. Međutim, kad je došlo vreme za upisivanje fakulteta, ja sam potpuno bio izgubljen. Ja uopšte nisam znao šta da radim. I najteže mi je bilo tada kad me neko pita, kao svi su već nešto znali šta će da studiraju, malte ne su znali šta će da bude u životu, meni se čini da ja pojma nemam u tom trenutku. Kao što verujem da većina klinaca u 18 godina pojma nema i gledam sad i ovog, mislim da on veze nema šta će da bude u životu. Mislim da je to nekako prerano, još uvek suviše rani moment da čoveka pitate šta ćeš biti u životu. I ja nisam znao. Jedino što je mene donekle privlačilo, ja sam shvatao da ja na različite načine po nešto piskaram.
mi smo kao klinci imali neki svoj mali ritual, pa smo sestri i ja, sećam se toga, kao pisali neke novine kućne, pa ne znam, ja sam nešto tada malo piskarao pesme, pa nekakve kao komade, i mene, i strašno sam volio da čitam od uvek. Toga sećam, imali smo na sreću našu jako dobre nastavnice koje su nas rano zarazile knjigama, i sećam se da sam uvek po par razreda unapred čitao onu školsku literaturu u odnosu na svoje razrede. Tako da je mene čitanje i pisanje negde, i kad sam razmišljao o tome, jedino što je meni padalo na pamet kao možda književnost. I tu je pokojni otac odigrao presudnu ulogu. Kada sam mu ja jednom onako u prolazu saopštio da bi ja možda književnost, a to je, podsjetimo, vreme 80. godina, socijalizam, procesi protiv pisaca, svašta je bilo nešto u društvu, on je rekao, tada smo već imali neke prve razmirice, kaže, samo ti još treba, nisi dovoljno blesav ovako da te uhapse kao pisca. Kaže, upiši ti nešto od čega će se ipak malo, da kažem, mirnije živeti, poput, ne znam, prava, ekonomije, a ti ćeš, ako želiš da pišeš, pisati. I ja se nisam pokajao, međutim, zaista, moj upis na prava je bio slučajan, sećam se, tadašnja devojka, ona je bila onako dosta štreberski orijentisana, ona je odnela i moje i njene neka dokumenta tamo i prijavila mi. Ja sam samo ušao na pravni fakultet, kasnije sam ga srećom zavoleo, ali to je bio slučajni susret, potpuno. Moja sestra je imala razgovor sa mnom kad je upisivala fakultet, i ona je htjela žurnalistiku da upiše na političkim naukama, gde sam joj ja tad rekao, slušaj, ti novinar, možeš da budeš sa bilo kojim fakultetom, daj, upiši nešto drugo, upravo to da imaš od čega da živiš, a ti budi novinar koliko hoćeš. Pitanje je sada, kažem, ja se nisam pokajao, naravno, zavolio sam prava i pronašao se u pravima, zapravo u nekoj logici koja je iza prava, i pronašao neko zadovoljstvo u bavljenju prava. Međutim, moglo se desiti i sasvim drugačije, kao što se mnogima desi sasvim drugačije, da poslušaju nekakve ambicije, želje roditelja i da se ne pronađu tu. Tako, ali evo, kao što se vidi, očigledno je ta neka prva ljubav prema čitanju, pisanju, prema književnosti, vremenom izbila na površinu. Ona je tu negde čučala i na kraju izašla. Da li je Miša Majić bio najbolji student pravnog fakulteta, ako ne baš najbolji, onda drugi? Ne, može se biti najbolji. Najbolji postoji, pa dugo, dugo praznih mesta, pa možda neko. Tako da, sigurno nije Miša Majić bio najbolji. Ali, da, to je bilo isto interesantna stvar. U mojoj familiji se to dugo prepričavalo. Ja nisam bio sve do fakulteta neki posebno dobar đak u smislu ocena. Seća se mojih tih nekih, da kažem, prelomnih profesorki, one su uvek govorili, ti samo hvataš na logiku ali kaže, učenje je slabo. Krivinarenje. Da, međutim, sa fakultetom se dogodilo nešto drugo kod mene, to je inače bio kod mene dosta preloman moment, vrlo brzo nakon što sam krenuo na fakultet, otac je umro, i ja sam preko noći, da tako kažem, sad kad gledam unazad, morao da sazrim. Ja sam tad tek shvatio da je vreme bajki i jednog lagodnog života brzo i grubo prekinuto. I nešto se tu poklopilo, verovatno i neko sazrevanje koje se inače dešava u tom dobu, a i ovo ubrzano sazrevanje kad se dese ovakve stvari. I ja sam odjednom postao neki fenomenalni student. I stvarno sam bio, onako, davao sam te ispite sa zaista visokim ocenama i završio sam visokim prosekom. I to su jedno vreme prepričavali kod mene u familiji, kao, šta se s njim dogodilo, kao, odjednom je kao postavnik, tamo neverovatan. Štreber. Štreber, ali baš štreber, mislim, ja stvarno odjednom nisam uopšte izlazio ni na jedan ispit dok nisam bio siguran da je to. Sestra moja, koja je uvijek bila bolji đak do tada, ona se i dalje šali sa mnom, kaže, Miša, nije pao ni jedan ispit, kao, ja sam padala ono najnormalnije, svi padamo ispite, on nas ono kori, i tako da je. Tu nešto se tu prelomilo, i to je nešto nastavilo očigledno i dalje u meni, ali je bilo evidentno potrebno vreme.
Sad kad ovo priča, ja se sjećam kad je moja majka išla u sestrinu školu i molila profesore da joj daju manju ocenu od petice. Mm-hmm. E, pa kao dajte. Jeste. Pa kod mene je bila slična situacija. Sestra je uvek u tom, pogotovo u mlađem uzrastu, bila onako kao nedostižna i u ocenama i u ponašanju i u ako bile pravi ono model. A ja sam tako bio dosta vetropirast sve do nekih malo zrelijih godina. Neki bi rekli da se to nije promenilo ni danas. E sad, kada su gostovali kod mene, kad je gostovala kod mene ekipa iz news.net-a, pa je Marko Dražić u jednom trenutku mene pitao, čekaj li ovo izdajnički podcast? Ja mu govorim, jeste. I onda on kaže, znači smemo da pričamo sve, ja kažem, smete da pričate sve ovdje. Pa me interesuje kada sudija Miodrag Majić dolazi na spisak izdajnika. To smo naročito mogli da slušamo u Skupštini Srbije i koja je to situacija gde vas ovaj trenutni režim proglašava za izdajnika i za sudiju koji sudi protiv države Srbije? Da, ne samo sudi, nego je čak u jednom trenutku je to kulminiralo, to su bile zaista fantastične priče, da sam deo neke široke zavere protiv predsjednika i protiv države, tu su svakakvih bilo bravura. Pa je trenutak, možda ne postoji jedan, ali je suština ta da kao i u slučajevima drugih ljudi, onoga trenutka kada sam progovorio onome što vidim, onome što se dešava oko mene, trudeći se da uvek isključivo govorim o pravosuđu, o sredini u kojoj ja provodim vreme i koja je moja osnovna delatnost. To je trenutak kada postajem, da tako kažem, neprijatelj, jer su vlasti na ovim prostorima, i tu ne mislim samo na aktuelnu, mada je ona to dovela do savršenstva, čini mi se, apsolutno netolerantne spram bilo kakvih glasova, pogotovo kada oni dolaze iz onoga, da tako kažemo, dela društva koje oni smatraju svojim apsolutnim zabranom, a to su državne institucije na prvom mestu. Juče smo na promociji pomenuli da je jedna od najčešćih kritika koje čujemo od ljudi koji se ne slažu sa onim što govorim. Kaže, kako on, ne znam, priča tako, a ovaj režim ga plaća. Ja sam čuo i da kršite ustav. Da. Od vaših kolega. I verovatno i to. Što govori da je ovde duboko uvreženo shvatanje koje ne može biti pogrešnije, da su državni službenici u najširem spektru uposlenici vladajućeg režima. To je jedna od brižljivo negovanih neistina na kojima upravo počiva ta dominacija, jel te, političke moći nad društvom. A to je potpuna neistina. Sudija, pa i drugi, da li sudija svakako, je zapravo neko čiju, ako ćemo potpuno raščaniti tu stvar i zaradu, plaćaju građani, a plaćaju je isključivo zato da bi on bio čuvar pravnog poretka i njihovih prava i sloboda. Ne zaštitnik države, kako se, a pogotovo ne zaštitnik partije na vlasti. Zaštitnik građana, mnogo češće građana od države kada krene u pravcu gde ne treba i gde nije mesto. Međutim, vidite, mi imamo potpunu inverziju shvatanja, kao onaj peščani sat, okrenuti smo naopako, i kod nas i većina građana veruje, zbog tako ustrojene političke kulture i političkog sistema, da smo mi nekakvi uposlenici, ako je sada na vlasti ova partija, nas ona plaća. I kao, šta ti imaš uopšte da govoriš da oni rade, na primjer, nešto loše? Nije ona, nas plaća jedan čovjek. Ili jedan čovjek još. Da se razumemo. I to je ozbiljno, ja to primećujem stalno, to je ozbiljno ukorenjeno kod značajnog dela stanovništva. Ja sam sada skoro imao slučaj, prekršajnu prijavu sam imao, i onda mi moja sestra, koja me zastupa, kaže, bolje ti to predaj bez mog punomoćja,
I bez toga, jer kaže, kad sudija vidi da advokat je napisao odbranu, on hoće da zaštiti državu. I da to osudi. Pa to je, da, to je... Zbog troška. Zbog troška. da ne bi se troškovi plaćali. Vrlo sporo uopšte ovde ide kod nas to, kako kažem, demaskiranje te zablude. I ono, kao što je sestra rekla, često nije samo prisutno kod građana. Nažalost, ono je neretko prisutno i kod samih sudija. Ta kultura koje mi pripadamo, u kojoj je zapravo izvršna vlast dominantna, potpuno omnipotentna u društvu, iznedrila i takvo shvatanje kod sudija da je sud tu da na prvom mestu štiti državu i njene interese, bilo materijalne, bilo političke, bilo koje druge. A to apsolutno nije uloga suda u savremenom društvu. Uloga suda u savremenom društvu je uloga jednog nezavisnog arbitra, visoko profesionalno nezavisnog arbitra, koji u situaciji u kojoj je građanin, firma ili bilo ko drugi u pravu, bez obzira da li se ovde nalazi država, politička stranka, presuđuju u korist onoga koje je u pravu. I ponavljam, često mora biti baš brana i zaštitnik građanina kada se na njega navalila država, što bi rekao običan svet. Kako tumačite to da, ja sam u najavi rekao da ste de facto najčitaniji, odnosno najprodavaniji pisac u Timočkoj krajini za 2022. Vi ste na promociji rekli da biblioteke imaju statistiku da ste i po njima najčitaniji. Kako tumačite to da je vrlo, da nemate ni jedan poziv, niti jedne biblioteke da u nju gostujete, da nemate ni jedan poziv ni jedne institucije, nekog pozorišta u gradovima da gostujete? I kako tumačite to da jedan takav pisac koji dođe iz jedne određene branše, da iz te branše vrlo retko ko sme da se pojavi na njegovim promocijama? Ljudi su mi pričali pre vaše prve promocije, su mi pričali da sudije i tužioci uglavnom izbegavaju da dođu, ali ja nisam video ni bojuk advokata na vašim promocijama, kao da je strah izuzetan da ih neko ne primeti na vašoj promociji. Pa, nažalost, objašnjenje je prilično jednostavno kada je o tome reč. Zašto moje kolege ne dolaze na moje promocije? To je definitivno potreba da se izbegnu nekakve pretpostavljene nedaće. Jel te? Ja sam odavno označen kao što ste i rekli sami, nekakav tako problematičan sudija, neko koga definitivno, makar ova vlast, mada zaboravlja se, nije ona prva koja je sa mnom, po znacima navoda, imala probleme, ali ovi su to definitivno podigli na jedan ozbiljniji nivo. I onda u sistemu u kom živimo, u sistemu u kom je ćutanje, nezameranje, sve to pravilo, bilo kakvog napredovanja i mirnog života, jasno je da bi sam dolazak, pogotovo u manjim sredinama, na promociju bila određena vrsta, jel te, manifesta, koja bi svakako bila preneta tamo gde ne treba. Jel, šta si ti juče imao da tražiš na promociji Miodraga Majića u Zaječaru, u Negotinu, Paraćinu, već gde? To je za mene samo još jedan pokazatelj naše neslobode, juče sam o tome govorio, jer pouzdano znam da većina tih kolega čita te knjige, kucne na kabinet, pa zatvori vrata, pa može pa donese nekoliko knjiga na potpis redovno, pa sjajno, pa puna podrška, mi te svi podržavamo, znaš da i mi to isto mislimo, ali mi smo i tako da. Ali to je mentalitetska stvar i stvar ovog sistema koji umjesto da neguje iole slobodnog građanina, on neguje podanika. E sad, to je još strašnije kada je reč o sudijama. Jer kako ja mogu da verujem čoveku koji sudi, koji sutra i meni može u nekakvom procesu da sudi, ne mora biti krivični ili krivični, građanski, koji god, koji se plaši da ode na promociju knjige.
Znači, kako ja mogu da verujem tom čoveku? Kako ja mogu da verujem tužiocu koji se plaši da ode na promociju knjige jer mu neko može zameriti da će sutra pokrenuti postupak protiv korumpiranog političara na vlasti? To je nezamislivo. I to je početak i kraj, kako ja to često kažem, svih naših priča o reformi pravosuđa, o tome da ćemo biti ovo ili ono, samo da još malo doteramo zakone. Ne, nećemo. Paradoksalno, možda naša sloboda se vidi i na takvim stvarima, na promocijama knjiga. To što ste pomenuli, činjenice da nas ne zovu biblioteke, uprkos tome da smo godinama ili najčitaniji ili jedna od najčitanijih knjiga, je ista stvar. Te iste biblioteke šalju izveštaje svakog meseca, najčitanije. Pa ima li išta prirodnije, pošto stalno prave te neke razgovore s piscima, da bar nekad pozovu pisca koji je najčitaniji kod njih. Međutim, svi ostali se zovu. Da me ne stavite pogrešno, ja se ne žalim, meni je fenomenalno i ovako. Toliko ljudi dolazi po gradovima da vidi i čuje ovo o čemu pričamo, da verovatno da je više ne bi ni stigao. Ali je to pokazatelj duboke neslobode i na koji su se ljudi navikli. Znači, umesto da kreneš tamo gde bi voleo da odeš, ja si čitao tu knjigu, nešto ti se dopalo, poklonio si je tajno možda nekom drugom, rekao nekom kolegi šapućući, pročitaj ovo, umesto da odeš sad tamo, ti sebe sprečiš i zaustaviš, jer jel te plašiš se. A vaše promocije su definitivno postale svojevrsan ventil kod ljudi. Jer ima tu ljudi koji su došli zbog knjiga, ima tu ljudi koji su došli i zbog vas kao čoveka koji ima hrabrosti da kaže ono što misli o svojoj struci, a ima ljudi koji su jednostavno došli da vide ljude slične sebi koji slobodno misle. Apsolutno. Nemojte misliti da ja mislim da sam ja toliko veliki pisac i da su ljudi toliko zaljubljeni u moje knjige da po malim mestima dođe 100-150 ljudi na promociju. To nije prosto tako. To su postale svojevrsni, kao što ste rekli, ostrva slobode u društvu kojem su očigledno takvi ventili neophodni da ne bi puklo. Jer je sve ostalo zatvoreno. Znate, dolaze ljudi za koje vidite da im je neophodno ne samo da popričaju sa mnom ili sa moderatorom, nego i međusobno. Da se, kako ja to kažem, potapšu po ramenu i da kažu još smo živi, još smo tu, nismo se izmenili, nismo poklekli, vidiš, dolazimo na promocije. Nedavno na jednoj promociji je upravo to rekla jedna od iz publike žena, ustala i rekla, vi morate biti svesni da ovi ljudi koji su danas došli da slušaju vas su veliki korak morali da naprave u osvajanju slobode, jer znaju da će svi pojedinačno biti prepoznati i da zbog toga mogu imati možda nekakve, ako ništa drugo, neprijatnosti u smislu šta si tamo tražio. Tako da, ali s druge strane, to su, ja sam i juče gledao lica ovih ljudi. Znate, kada govorimo u jednom delu, odgovarajući na pitanja o slobodi, vi vidite da nešto što je najiskonskija osobina čoveka, to je sloboda, i sam razgovor o njoj ozari lica ljudi. Ja sam vidio, ljudi su došli, mahom su uvek smrknuti, jer mi smo smrknuti. Pogledajte ljude oko sebe. Mi smo mahom smrknuti. Katastrofa. I kad dođu obično na promociju, oni su u početku smrknuti i tako nekako deluju, po veliki broj njih inhibirano. Kako se stvar odvija, kako pričamo o nekim stvarima, kako se ohrabri i sami da uđemo u razgovor i u knjizi i o temama koje se moje knjige bave. Vi vidite kao da hvataju vazduh svi, naravno i ja, jer onda je ta energija obostrana. To se i juče videlo. Kada smo pričali o slobodi, ljudi su počeli da se osmehuju, jer su, to je taj udah koji nedostaje. Podsjetite ih zapravo da su oni slobodni ljudi i da niko apsolutno nema pravo da im to oduzima i uskraćuje. Juče ste rekli da kada neko hoće da porobi ljude, dve osnovne stvari su: uništi im obrazovanje i oduzme im informaciju.
Mm-hmm. Zašto smo mi kao društvo se tako olako odrekli nekih, ja mislim, i životima plaćenih sloboda? Ja sam to također puno puta razmišljao o tome, čak mislim da će nešto od onoga što naredno nameravam da pišem biti jednim delom posvećeno tome. Znate, ovo društvo, to znamo makar iz one opšte istorije, čak i neko ko nije previše, je jedno od društava koje možda i najskuplje platilo slobodu. I kroz istoriju najskuplje plaćalo slobodu. I gde god se okrenete, naši ti prelomni usudi su bili zapravo strahovita stradanja zbog osvajanja slobode. Od srednjeg veka, pa novo, ne morate dalje ići, pogledajte samo tu albansku Golgotu, koliko je tada postradala ova nacija da bismo mi jednoga dana živeli slobodno, bez patronata, da bismo bili jedno dostojno društvo slobodnih ljudi. Generacije su stradale, generacije su uništene zbog toga. I zaista mene to i dalje kopka. Kako je moguće da smo nakon takve žrtve prinete na oltar slobode, pali bez ispaljenog metka. Bili spremni da to zašto su se generacije stradale naših predaka poklonimo bez, kao što vi kažete, ispaljenog metka. To je za mene i dalje enigma. Ali nije to samo kuriozitet srpskog naroda. Ja mislim da globalno je taj trend uskraćivanja sloboda ljudi. Globalno trend uskraćivanja slobode definitivno postoji i pokušaja i dovijanja da se ljudi porobe u kalupe i podjarme. Ali je meni kod nas posebno interesantno, jer mi smo proporcionalno gledajući, spadamo u sam vrh nacija koje su za slobodu. Naša sva mitologija, naša sva poezija, naše književnost je protkana tom idejom borbe za slobodu. Jel ti? Prvo što nauči decu u osnovnoj školi, mi smo slobodarski narod koji se bori. Isto je tačno. I kako je onda moguće da smo tako... Jeste, ali onda dok odrastate će da vam kažu za ideale genu budala. E, a onda, i pre toga, onda će te iste učiteljice da se plaše, da kažu, da izgovore, da se pojave negde i da ih vide. Znači, postoji taj... I to je meni i dalje enigma. Kako taj duh slobode je tako brzo, ili se bar čini da je tako brzo zamro. I kako se to, kako kažem, predalo po tako niskoj ceni, za tako bezvredne stvari koje su ponuđene za uzvrat. Ja sam juče rekao da ljudi danas žrtvuju svoju slobodu za ratu kredita koji možda i ne treba za to što su uradili, ili pak za nekakav posao gde ih pored toga i ugnjetava neko drugi. Ta zastrašenost i, kao što rekao smo, gubitak prava na informaciju, koji paralelno uvek ide sa kontrolom obrazovanja, daju pogubne rezultate. I to se vidi na našem primjeru. A jedan ste od pisaca, ja to volim da spomenem i u razgovoru sa prijateljima, koji je kroz prva dva romana, a Bog mi kroz treći, što me onako obradovalo, vraćate pojam žrtve i žrtvovanja za neki viši interes čoveka. Nekako se to izgubilo među ljudima, pojam žrtve, da treba da se žrtvujem za nekog drugog ili za nešto drugo. Suviše smo postali, ja mislim, i malo sebični. Mislim da to društvo materijalno nas tako i vaspitava, da budemo na neki način sebični prema tome. Čak i kad krenete u neko istraživanje, recimo, meni je fascinantno vezano za Francusku revoluciju. I sad ako tražite postulate Francuske revolucije, vi ćete sad na internetu naći egalite, fratelite, znači naći ćete jednakost, bratstvo, sloboda, ali nećete naći poslednju reč, or mort, ili smrt.
to nećete naći u citiranju Francuske revolucije. A to je bio sastavni deo krilatice Francuske revolucije. I mislim da, sad ću ja zvučiti kao neki teoretičar zavere, ali kao da neko pokušava da nas ubedi masovno da nema svrhe žrtvovati se za bilo šta. Da, ili je to postalo, što bi rekli danas ovim jezikom, politički nekorektno, jer je individualna dobrobit a postala apsolutni ultimativni cilj. To su, kao što ste i sami rekli, ideje koje definitivno dovode u pitanje potrebu za bilo kakvim pregalaštvom koje nije usmereno na ličnu korist. A jedna, ako bismo dodali one prethodna dva razloga kod kontrole masa, znači uskraćivanje obrazovanja, uskraćivanje informacije, ako bismo dodali treći, on bi svakako bila i ta atomizacija društva. Jer kada ste okrenuti samo sebi i svom malom svetu, suprotno onome u što ljudi veruju, tek tada ste podložni kontroli, jer gubite vezu sa drugim ljudima. Pojedinac je mnogo lakši objekt manipulacije i mnogo teže može da ostvari bilo kakve ciljeve nego kada je povezan sa drugim ljudima, pa čak i kada ne dele momentalno ista uverenja. Jel te? Tako da je to zatvaranje, kako mi danas kažemo, u svoje četiri zide, u svoje male svetove, veoma, veoma opasna stvar sa stanovišta mogućnosti otpora i mogućnosti osvajanja slobode. Jer to je upravo ono što žele vladari. Znači, da se svako bavi samo, što bi rekao narod, da se svako zabavi samo o sopstvenom jadu i da nema nikakvu mogućnost da se bavi nekakvim društvenim pitanjima. I to se radi na najrazličitije načine. Znači, u da kažemo, razvijenijem svetu kontrola se takođe sprovodi. O, kako ne? Uvale vas u ogromne kredite. Niko nije bez kredita. U nižem i srednjem staležu pogotovo, i kada 24 sata dnevno morate da mislite o tome kako da zaradite i da preživite taj kredit, vi ste automatski potpuno marginalizovani i isključeni iz društvenih zbivanja. Kod nas slabija je ekonomska situacija, mada se i ovde dosta na tim kreditima radi, ali ovde je nekako još više izgleda, još banalnija stvar uspeva, a to je to ispiranje mozgova kroz mas medije, kroz te realitije, kroz tu zaista nesreću koja je potpuno okupirala ljude i učinila ih pasivnim posmatračima života, koji žive nekakve virtualne živote drugih ljudi iz tog ekrana i čini im se da žive, a zapravo su idealan materijal za ovu malu grupu ljudi koja im to sprema i ostavljajući ih da neometano pljačkaju. To je suština te marginalizacije velikog dela stanovništva. Mi smo ti dali džinđuve kao prvi doseljenici u Ameriku, kada su za Manhattan i ostale delove kupovali za perlice one svetle. To je bukvalno to. To je ista ta stvar. Mi smo ti dali perle i malo rakije da uzmemo Manhattan. Da li će Srbija ikada doživeti slučaj, recimo, Iva Sanadera, ili da li će ikada imati tužioca kao što ga je imala Rumunija? Ja ipak i uprko svemu duboko verujem da jednom hoće. Da li ću to ja doživjeti ili vi, to ne mogu više da vam tvrdim. Ranije sam bio veći optimista, pogotovo nakon najnovije reforme pravosuđa sam mnogo manji optimista da će se to dogoditi. Ali ono što sigurno znam je da dok se to ne dogodi, Srbija neće biti ni blizu onoga što često proglašavaju naši vladari, ni blizu pravne države. Ona će biti partokratija, kako zovu, ili kako je na zapadu zovu, zarobljeno društvo. I to najjasnije zapravo oslikava situaciju trenutnu, gde institucije društva nisu tu zarad društva, već postupaju direktno suprotno svojoj svrsi, štiteći
političku moć koja je trenutno na vlasti, štiteći političku moć od društva kojim oni upravljaju. Znači, to je potpuna inverzija zadatka institucija u ovom društvu i ona predugo već traje. Dakle, dok se to ne promeni, mi ćemo tavoriti u svakom smislu. U ekonomskom, u kulturnom, u demografskom, nabrojite koji god želite, to će direktna posljedica upravo biti od toga što ste stvorili društvo potpuno inverziranih vrednosti. Društvo u kojem štitite kriminal od nekriminala, u kom štitite ljude koji mafijaški dolaze do poslova od ljudi koji bi se bavili poštenim preduzetništvom i tako dalje. Možete sami popuniti tu listu. Ja sam bio fasciniran, iako nisam pravnik, bio sam fasciniran, gledao sam vaše gostovanje na N1 televiziji kad ste bili sa koleginicom, možete vi da kažete ime i prezime, ja ne mogu da se setim kako se zove. Ako mislite poslednje gostovanje, Dragana Boljević. Dragana Boljević, gde sudija koji je zadužen da brani ustavni poredak jedne države kaže da je idealan trenutak za promenu ustava bio trenutak kada je Skupština bila jednopartijska. To je, nažalost, bio samo jedno od nivoa ozbiljnog neslaganja koje sam ja od početka tog procesa i od momenta kad su ta dva najveća strukovna udruženja iz njima znanih razloga rešila da podrže ovo što se sada dešava. To je bila jedna od stvari koje sam ja uporno pokušavao da prikažem i građanima u kojoj meri je fundamentalno pogrešna, koja me je to nažalost dovela i sada u poziciju nekakvog i ličnog sukoba sa nekim od tih ljudi, što je tek posebno žalosno i nekakvog ličnog animoziteta. Da, to je zapravo teza da eto kao cilj opravdava sredstvo, mi smo želeli da uradimo nešto i onda je, pošto naš ustav zahteva prilično veliku većinu za izmenu, bilo idealno što je to bila praktično jednopartijska skupština, jer drugačije bi se to veoma teško izvelo. Jasno je i onima koji se ne bave tom materijom da je to fundamentalno negiranje demokratije. Znate, ja sam i u toj i u nekim drugim emisijama rekao da bi onda bilo zapravo idealno da stvarno ovo što se dešava u našoj praksi i o zakonima, da jedan čovek donosi odluke, jer to bi bilo najlakše. On bi prosto dnevno donosio propise kakve želi i mi bismo praktično tu situaciju koju imamo u praksi ozvaničili. Ali ideja demokratije je nešto potpuno drugo. Pa nećete menjati propise ako većina stanovništva se ne usaglasi na taj način. Pa šta je normalnije i prirodnije od toga? Vi ste iz različitih razloga došli u jednom trenutku do jedne skupštine koja definitivno nije odražavala ni blizu građanstvo ove države. Koja, što bi pravnici rekla, imala legalitet, ali ne i legitimitet. Pa pitanje je uopšte šta je imala, ali svakako nije postojao legitimitet. To definitivno nije bilo stvarno i legitimno narodno predstavništvo u onom smislu. Pa ste imali čak i nastavak tih ustavnih promjena da je svega nekih 30% stanovništva uopšte izašlo da o tome glasa. Znači, imate jedan ozbiljan problem legitimiteta toga što ste uradili i vi onda još kažete pa da, ali to je dobro jer drugačije ne bismo mogli to da uradimo. Meni je to zaista vrlo, vrlo najbrže rečeno sumnjiva teza. Da pojasnimo samo gledalcima i slušalcima, radi se o promeni seta pravosudnih zakona. Tako je, koji smo upravo završili, koja po najavama naših reformatora će nas po ko zna koji put, a ja kažem po ko zna koji put, jer jako dugo pratim već taj proces, i ovo je nama ko zna koje u nizu reformi, i svaki put su oni koji su sprovodili reformu nam najavljivali da će od ponedeljka pravosuđe biti nezavisno, efikasno, bliže građanima i tako dalje, a za koju sam ja od početka tvrdio i sada još više, kako vidim stvari da se odvijaju, tvrdim da ne da nas neće odvesti korak bliže stvarno nezavisnom pravosuđu, nego mislim da će nas odvesti i korak dalje, zato što su samo učinjeno da mehanizmi političke kontrole pravosuđa budu prikriveniji. Evropa je od nas tražila da neke vidljive
mehanizme uticaja na pravosuđe sklonimo i kako to obično biva, naši vešti političari su našli način. Našli način i rekli, jel to tražite od nas, ok, mi ćemo vam... Tako ćemo to nazvati. Mi ćemo vam dati način. Mi ćemo vam dati način, učinit ćemo to što tražite, ali ćemo napraviti stvar tako da se ništa suštinski ne promeni, a da svi budu navodno zadovoljni. I sada mi imamo pravosudni savet koji treba da bira sudije i tužioce. Visoki sudski savet i visoki tužilački savet. I u njemu, u nekom intervju ste naglasili da u sljedećih 10 godina 60% sudija više. Odlazi u penziju. Znači, to će biti jedna temeljna promjena pravosuđa. Što znači da taj pravosudni savet će u principu postaviti, pa mogu slobodno kažem postaviti, nije to izbor, ovo su postavljenja, postaviti novo sudstvo, apsolutno novo sudstvo u ovoj zemlji. Pa definitivno sudstvo, dakle u narednoj dekadi, da tako kažemo, doći će do temeljne personalne promjene izgleda sudstva, upravo zbog tog velikog broja ljudi koji odlazi i utoliko će to biti osjetljivije i značajnije za to i ko su ljudi koji će ta postavljenja, kako kažete, vršiti i ko su oni ljudi koji će biti dovedeni. Ono što vidim i na što sam pokušao, kažem, da ukažem i dalje pokušavam da ukažem izlažući se različitim neprijatnostima, je ono što ja vidim, nažalost, je da postoji velika, velika opasnost da ćemo imati jasno politički obojeno pravosuđe, kako od strane iste političke opcije koja je sada na vlasti, koja će ovaj put na različite načine biti podržavana i kroz određene kanale u pravosuđu i kroz te takozvane istaknute pravnike koji sada čine značajan deo pravosudnih saveta. Šta su istaknuti pravnici? To je veoma je teško odgovoriti na to ako pogledate zakonske norme. Ja sam se malo našalio nedavno na jednom skupu, ali je to, nažalost, naša realnost. Izašao je oglas pre neki dan za istaknute pravnike i tu se traži da niste osuđivani, da niste, ne znam, da se protiv vas ne vodi nikakav postupak i da morate imati 10 godina najmanje u pravnoj službi staža. Kao da se traži neko lice maltene za nekakvog čuvara splava, a pazite, mi govorimo o istaknutim pravnicima. Njih će birati parlament, znači opet politička većina, i njih će predlagati odbor za pravosuđe, znači opet par excellence politička većina. I često kada pokušavam da sagovornicima predstavim kako će to izgledati u praksi, ja im kažem da zamisle da recimo istaknute novinare ili istaknute lekare bira politička većina u našem parlamentu. Ko bi tu došao u obzir? Pa jednako tako će biti i sa istaknutim pravnicima. To će biti apsolutno i uvek ljudi koji se na određeni način preporučuju vladajućoj garnituri i koje ta vladajuća garnitura prepoznaje kao neškodljive po svoje interese u najmanju ruku ili jako korisne za sobstvene interese. Znate što je meni fascinantno u celoj toj priči? Što u moru zakona nama stoji da, recimo, direktor javnog preduzeća, sad istaknuti pravnik, ne može da bude član stranke ili ne može da bude član organa stranke. A sa druge strane, imate te stranke, sve u Srbiji, koje nemaju apsolutno nikakvu obavezu da nikome podnose račun ko su njihovi članovi. To je još jedna stvar na koju sam ukazao upravo na ovom poslednjem skupu. Jedna od prepreka, da tako kažem, ili uslova za istaknutog pravnika je da u momentu dok obavlja tu funkciju u savetu ne bude član stranke. Sad zamislite koliko je to u suštini besmislena obaveza, kada je dozvoljeno izričito da u recimo u momentu podnošenja prijave još uvek bude član stranke,
ali da ako bude izabran, pa ne, mora mi, da, da se... Mi to imamo svakodnevno sa, sa direktorima javnih preduzeća. On dođe, podnese ostavku na, na, na sve funkcije u tako stranci je. I tog dana ga imenuju za direktora preduzeća. Plus ovo što ste vi rekli, onaj ko se bilo kada time bavio, shvatio je, neki novinari su povremeno pokušavali da utvrde da li je određeno lice član neke stranke, ali vrlo brzo shvatio da je to kod nas nemoguće utvrditi. Vi morate se obratiti stranki, je li tako, i da pitate da li je Miodrag Majić član vaš, i oni mogu da vam kažu šta god žele. To nisu nekakve javne zvanične evidencije pa da vi možete proveriti. To su nekakve njihove liste iz koje oni nisu čak ni dužni da daju te podatke, ako ih uopšte i imaju. Znate. Jedna od vrlo interesantnih stvari koje, kada govorimo o tom strančarenju i pravosuđu, do danas ostala potpuno neispitana. Setite se samo tvrdnje vladajuće stranke da je nakon onog reizbora 2009. sudije, čini mi se nešto oko 600 sudija koji tada nisu izabrani, se upisalo u Srpsku naprednu stranku. Ta teza je, to je sama stranka govorila. To bi naravno bilo apsolutno nedopustivo. Međutim, ta teza nikada nije ispitana. Kasnije je taj reizbor poništen, sve sudije su se vratile u sistem. Mi dan danas ne znamo da li je to tačno. I ako je tačno, ko je od tih sudija i da li je tada prelazio u stranku, da li je i danas član stranke i kako to uopšte funkcioniše. Tako da mi imamo tu jednu potpunu tamnu rupu, crnu rupu, koja će, kao što ste i sami primetili, po novim propisima biti propis bez ikakvog značaja, jer čak i da ga poštuju ti ljudi, oni danas mogu biti član stranke kad se prijavljuju na konkurs za istaknutog pravnika, a ako ih izaberu, onda će se, Bože moj, povući iz stranke i bit će potpuno nezavisni. I njih bira parlament. I njih bira parlament. Ako ne postigne tu dvotrećinsku većinu za njihov izbor, onda je još gora stvar, jer onda ih bira petočlana komisija u koju ulaze par excellence politički odabrane figure, ne znam, predsjednik parlamenta, Ustavnog suda, Vrhovnog kasacionog suda, tužilac, zaštitnik građana, znači sve par excellence političke figure. Znači ne mogu da ne budu izabrani. Ne mogu da ne budu izabrani, to je taj kao navodno mehanizam koji omogućuje da ne dođe do blokade, a zapravo, pošto će verovatno često biti problem postići tu dvotrećinsku većinu, ti izbori istaknutih ljudi će se završavati, kako mi to kažemo, in kamera, ovih pet ljudi će se dogovoriti o tome ko je istaknuti pravnik u Srbiji i bit će vrlo zanimljivo videti ta imena. Ko su istaknuti? Ko su naši? Ja nekako tipujem da tu nećemo videti ni jednog novog Slobodana Jovanovića ili nekog drugog od naš, Tomu Živanovića novog, nećemo verovatno videti. Pre ćemo videti neke od ovih pravnika koje smo imali do sada prilike da gledamo i pratimo u ovim više nego civilizovanim skupštinskim debatama. A koliko ima, po vašim saznanjima, koliko ima direktnih pritisaka na sudije i uopšte na pravosuđe u Srbiji? Ja sam prilično loš svedok što se toga tiče, vrlo ću vam jasno reći odmah zašto. Svojim javnim istupima ili uopšte istupima, ako postoji jedna stvar koja je dobra u svemu tome, to je što nikom ni ne pada na pamet da mi se obrati za bilo kakvom idejom. Ja sam sudija kog zaobilaze često i kolege, a pogotovo u nekakve političke vlasti, bilo koje provenijencije, da se razumemo, i vladajuće i opozicione i tako dalje, jer jasno im je iz svega što radim i govorim da bi se to neslavno završilo. Moj neki utisak i iskustvo do sadašnje u pravosuđu, što iz razgovora sa kolegama, što iz posmatranja kako to funkcioniše, je da nažalost je kod nas taj vid političkog pritiska drugačije postavljen. Političke vlasti unapred, kroz medije, kroz svoje javne istupe, kroz svoje kanale uticaja šalju sliku o tome šta je poželjno. Što je stvar za njih važnija, to je jasnija slika koju šalju. I sudije koje prihvataju tu vrstu igre nepogrešivo procenjuju šta je želja vlasti,
bez da im se ona direktno saopšti. Nema nikakve potrebe da ih bilo ko pozove telefonom. Samo ili uključi da vesti na Pinku. Tako je. Vi nepogrešivo, i ako niste sudija, u našem društvu možete shvatiti u svakom od tih slučajeva šta je ono zašto bi vlast bila zainteresovana, a šta je ono zašto vlast... Kako u smislu da li nekog treba goniti, tako i u smislu da li nekog treba sačuvati. Tu je prvo na udaru tužilaštvo. I naši građani često i dalje ne shvataju ulogu tužilaštva, ulogu suda. Sud može da sudi samo onome što je izneto pred njega, ali prvi filter nakon policije je tužilaštvo veliki. I oni su ti koji tu veliku trijažu slučajeva vrše, i oni, tužilaštvo ovako kakvo je danas kod nas, je razlog zašto mi apsolutno ni jednu od tih, kako kažemo, velikih, kako ih ovde nazivamo, afera, nismo videli na sudu. I ponavljam, zato je, nije potrebno bilo kakav briefing, direktan razgovor, dovoljno je uključiti vesti i poslušati obraćanje predsjednika Republike ili nekog od njihovih saradnika kada se nešto u javnosti pojavi, da vi savršeno jasno znate u kom pravcu nešto treba da ide. Ako vam eventualno nešto ne bude jasno, ako se neki postupak pokrene već, poput, imali smo skoro slučaj Jovanjica, on je i dalje u toku, onda se omogući braniocu okrivljenu, koji je istovremeno, gle čuda, i član odbora za pravosuđe i predsjednik odbora za pravosuđe, da uživo u emisiji objasni ko je tu ispravan, a ko nije. I visoki funkcioner vladajuće stranke. I visoki, naravno, funkcioner vladajuće stranke. Tako da vi imate jedno potpuno teledirigovano usmeravanje pravosuđa, nema nikakve potrebe da se neko javlja, da zakazuje sastanke, da te ljude zove u kabinete, tako da sam potpuno uveren da najveći deo tog pritiska koji evidentno ovde postoji sada ide gotovo nevidljivo, bez bilo kakvih, onda političari naši često i vole da kažu, pa ne kažu kojih i da li ih je neko zvao, nema ni potrebe da ih zovu. Potpuno jasno, a sudije i tužioci, odnosno tužioci i sudije, savršeno dobro znaju da njihova sudbina, karijerna, pa ako hoćete i van karijere, zavisi od tih ljudi. Mi smo društvo u kojem apsolutno sve, i mislim da to ne treba preterano dokazivati, zavisi od volje političara na vlasti. Čime god da se bavite, čime god da se bave vaši najmiliji, vaša familija, ako ste označeni kao neprijatelj ili kao nepoćudan, imaćete probleme. Imaćete, ako ništa drugo, neuporedivo teži put od ovog vašeg takmaca koji je rešio da igra po pravilima. I ljudi to nepogrešivo prepoznaju i kažu, žalost, šta bi se ja u to petljao? Stvari i tako nikad nisu crno-bele, nađu neki način svo olakšanja sobstvenog tereta i postupe uglavnom onako kako se očekuje. To je i neko zapažanje, ne samo u profesiji, u pravosuđu, nego ja mislim da se to rasprostranilo širom svih profesija, da je mnogo više zastupljena autocenzura kod ljudi nego što cenzura zaista postoji. Apsolutno je tako. Pa evo, pomenute moje kolege, niko, ja sam siguran, nije pozvao i rekao, nemoj slučajno da ideš na promociju Miše Majića knjige. Oni su sami sebe zaustavili. Jer te? Jer ne žele da rizikuju. Ne žele da rizikuju. Njihova procena je možda ispravna, možda pogrešna, da to što bi dobili da su se juče družili sa nama je manje od onoga što bi mogli da izgube. Jel te? Da, ako ih neko stavi na crnu listu u Zaječaru, u Požarevcu, u Novom Sadu, gde god da smo. Pojavi se ponekad neki kolega, ali to je vrlo retko. I znate šta je interesantno? Kad se pojavi, onda to, ja nekad neke od njih znam, uglavnom ih ne poznajem u drugim gradovima, onda to vrlo s ponosom saopšti. Priđe i kad potpisujemo, kaže da, znate, ja sam je ovde. Ove, što govori nekoliko stvari, znači da su ljudi ponosni na taj
čin slobode. Da su došli i da žele da se to zna, što je ispravno. Žele da kažu da su, oni i pred sobom vide da su učinili nešto hrabro, nekakvu malu hrabrost i žele da se to zna. Da su pobedili, to je vrlo retko, advokati dolaze, mnogo češće, što takođe govori još jednu stvar, da oni koji su ekonomski nezavisni od društva, od političke moći u bilo kom smislu, imaju više slobode. E sad da se vratimo malo na vaše pisanje, jer ali i pisanje vaše i tekako ima veze sa društvom u kome živimo u svakom vašem romanu. Napisali ste, sad kad bi vas neko opisivao kao pisca, prvi roman vam je bio triler, Deca zla. Koji je, ajde da kažemo da nas je kroz priču vodio kroz događaj. Takav je stil pisanja. U drugom, pričam iz mog ugla, pročitao sam sva tri, u drugom nas vodite kroz likove i više spada u neku psihološki roman, otprilike. Drugi roman, odnosno Ostrvo pelikana. I sada u trećem romanu, prvo kad sam video rudnik, pošto sam metalurški inženjer, rekao sam šta sad i Miša će da piše o zagađenju i o rudnicima, jer dosta puta sam slušao ljude koji su, ajde da kažemo, nekompetentni da iznesu temu koju pričaju, posebno o trenutnim stvarima koje se dešavaju u našoj zemlji i što se tiče i ekologije i svega toga. Ali me knjiga onako me, to pozitivno me iznenadilo. Pre nego što sam uzeo da je čitam, neki ljudi su mi rekli izuzetno teška knjiga, meni nije bila. Čak mi je julila i neki optimizam. Šta je rudnik i da li rudnik postoji uopšte? Vidite kako to štivo može se čita na sasvim različite načine i u tom delu sam zadovoljen, jer jedan od mojih želja dok sam pisao rudnik je bilo da on otvori čitaocu različite mogućnosti. Što veći broj različitih mogućnosti čitanja ove priče. Pa tako i to pitanje da li rudnik uopšte postoji ostavljamo čitaocu, jer kao što se sada već mahom zna vezano za Krokijove priče, nju priča glavni junak Bogdan Banjac iz sanatorijuma, iz bolnice za ljude sa psihičkim poremećajima. A sama priča koju nam priča je zaista zastrašujuća. I već ta ravan ostavlja čitaocu mogućnost da se opredeli da li on veruje Bogdanu Banjcu, da li je to što on govori moguće, da li se zaista dogodilo, ili je pak sve to, kako doktor koji sa njim radi ga uverava, plod osnovne bolesti, odnosno posttraumatskog stresnog sindroma. Tako da je kretanje kroz ovu knjigu, moja želja bila i put samog čitaoca koji preispituje sebe koliko je on otvoren za neka neprijatna ili jako neprijatna tumačenja stvarnosti. Koliko je on uopšte spreman za suočavanje sa onim što Bogdan Banjac zatiče u rudniku, nećemo otkrivati onima koji nisu pročitali. Ili je ipak skloniji da u suočavanju sa takvim stvarima se povuče na svoju sigurnu poziciju i da kaže ne, ovo je ipak previše i ovo se ipak ne dešava. Mi smo svi, o tome smo i juče pričali, potencijalni banjci. I to je još jedan aspekt ove knjige koje tera možda čitaoca da se preispita koliko on u svakodnevnom životu puta mora da se napravi lud ili da zaista ode u ludilo, kako mi to kažemo, da bi preživeo ono što stvarnost ovdašnja redovno servira. Ili pak koliko se puta, postupajući na ovaj ili onaj način, sam zapitao da li sam ja lud, jer ako jedini ja vidim sve ovo, možda nešto sa mnom nije u redu. Možda svi ovi ljudi
koji se ponašaju kao da se ovo ništa ne dešava su okej, okay. Možda definitivno sa mnom nešto nije upravo. U društvima koje su u toj meri, poput ovog i ne samo ovog, izvrnula stvarnost, učinila tu inverziju i u kojoj u toj meri nude jednu virtuelnu sliku građanima, mislim da su to pitanja koja se svakodnevno moraju postavljati. Vrlo je teško koračati unazad, znate, permanentno, ili vrlo je teško pronalaziti put u mraku ako vas stalno zasipaju mrakom. I onda ta pitanja morate sebi mnogo češće, čini mi se, postavljati. Iako se razlikuju po stilu pripovedanja u odnosu na prva dva romana, ono što je ovaj roman zadržao je ono što smo i pričali malo pre, zadržao je i žrtvovanje i zadržao je ono što neverovatno volite da radite, a to je da dovodite likove do tačke pucanja, da ogolite likove sve do koske. A u ovom romanu to radite u bukvalnom smislu. Da, pa mene inače zanimaju likovi i ljudi koji su dovedeni u situacije u kojima sa reči neophodno preći na dela. Znate, kao i u svakodnevnom stvarnom životu, mnogi od nas se zaklenju da bi ovo ili ono, kad bi ovo ili ono. Ja to nikad ne bi, ja bi ovo uvek i tako dalje i tako dalje. A onda pravu sliku vidimo tek kada se dogode slične situacije. Tako da i moji junaci, ja im svesno činim, svesno ih stavim u te veoma teške situacije da i onda ih puštam da se oni sami iz toga iskobeljaju kako znaju i umeju. I to su trenuci kada zaista kao pisac pratim više lika šta će onda uradi nego što mu ja nešto da crtam. Kada se trudim da to ne budem ja koji izlazi iz te situacije, nego lik taj koga sam napravio. Ali kao i u životu, ja ne verujem u bilo šta crno-belo. I osnovni posao kojim se bavim me je naučio da su i ljudi koji su učinili najužasnije stvari ponekad samo osjećajni očevi, a i da su ljudi koje smatramo nekakvim gotovo bezgrešnim figurama ponekad dripci. Znate, i ljudi koji bi se samo, kada bi ih posmatrali samo kroz te poteze, stideli. Mi smo jednostavno takva bića, mi nismo nikakvi apostoli. Samo je težnja ka tome, kao u onoj poznatoj priči o dva vuka, kog vuka hranimo više i koliko energije ulažemo u to da to dobro u nama prevladava, a koliko isto te energije ulažemo u to da suspregnemo one porive koji nas vode ka tome da budemo neljudi. U principu Rudnik kao roman kreće onako kako bi možda i čitalac svaki očekivao da krene. I svi u nekom trenutku čekaju pojavu nekog Rio Tinta, nekoga ako ćemo za istočnu Srbiju da kažemo Ziđina ili tako neke korporacije, ali to se u ovom konkretnom romanu ne dešava. Da, to je još jedan pokušaj, eto da tako kažemo, saopštavanja čitaocu da nije uglavnom onako kako izgleda. Svestan sam ja bio činjenice da će u ovom trenutku kada se priča o Rio Tintu, rudarenju po Srbiji, većina njih kada uzme ovu knjigu pomisliti, evo ga ovde možda opet nekakav zanimljiv thriller vezan za korporaciju koja uništava zemlju, vodu i vazduh i tako dalje i tako dalje, i junaku koji se protiv nje bori. Međutim, to je meni poslužilo samo kao ta osnovna ravan uvlačenja čitaoca u razmišljenje, ali sam od prvog trenutka pisanja bio svestan da to neće ići tim pravcem, već da ću pokušati da čitaocu saopštim da možda postoji nešto još gore
od Rio Tinta, još strašnije od rudarenja i trovanja zemlje i vazduha i vode, na taj način, i tu je to iznenađenje zapravo, za koje se nekima dopadne, nekima ne, kao i sva iznenađenja u životu. Ali je to upravo ono s čim sam ja svesno išao s ovim romanom. Svesno sam ga pisao sa idejom da se on neće verovatno dopasti svima na način na koji je to kada napišete, ne znam, čist thriller gde otprilike od početka vidite da vas vodi ka traganju, ka nekom zločinu, mada i tamo ima neočekivanog tog obrta. I da će ovde mnogima možda biti previše ono u šta se razvija rudnik, i ima ih kojima je previše ono u šta se razvija rudnik, ali s druge strane raduje me činjenica da veliki broj čitalaca je upravo prepoznao tu teritoriju na kojoj sam ja zabasao pišući o ovome kao pravi put, kao put o kome se takođe u ovom društvu ne priča. Interesantno je da nisam još uvijek sreo dve osobe koje imaju isti utisak o romanu. To je interesantno. Ali bih volio da znam da li sam ja negde na pravom putu. Ako vas pitam sada, da li su meštani sela koje se pominje u romanu, nećemo da spoilujemo ni šta, ni kako, da li su oni možda metafora društva? Meštani koji se pominju dolaze, eto, toliko mogu da kažem čitaocu koji još uvek nije pročitao, sa sasvim različitih strana. Neki od njih su, i da tako kažemo, stvarni meštani. Neki od njih su i meštani koji su nekada bili tu, a neki od njih su i oni koji, jel te, već su deo te Bogdanove duše, deo njegovog razmišljenja i deo njegovog tkiva koje se bori sve do kraja sa tim zlom s kojim će on morati da se uhvati u koštac. Ima tu, da tako kažemo, i preplitanja povremeno i njegovih sećanja, razmišljenja, jave i onoga što nije java. Tako da je, Lugovi su jedan prilično, rekao bih, izmešan organizam koji se sastoji od cilja. Ja sam se, pogotovo u početku, kada su prvi čitaoci krenuli se javljaju sa svojim utiscima, malo i igrao sa njima, postavljajući im pitanja, recimo, kod nekih likova epizodnih koji se pojavljuju, ta devojčica, ne znam, jedna koja daje punomoći je Bogdanu, šta misle, odakle ona je tu i tako dalje. I vrlo interesantno čuti te odgovore. Što govori da su vrlo, vrlo različita tumačenja čitalaca o tome šta čitaju. Ima i oni koji to čitaju potpuno, da tako kažem, u jednom realističnom kodu, i roman može i tako da se čita, a ima onih koji prepoznaju da tu ima dosta simbolike i kod likova i kod nekakvih pojava, poput juče pomenutih jagoda u snegu. U svakom slučaju, interesantan roman. Roman koji sadrži jednu, pa kako da kažem, čudnu ljubavnu priču. Neki stvari tu su onako interesantne. Taj tango čuveni. Pa i ono što ste juče rekli na promociji, taj čin njihovog vođenja ljubavi kada oni nisu u najvećoj snazi, odnosno pred smrt. Ne da nisu u najvećoj snazi, nego su oni praktično kopne, tada već potpuno. I da, meni je i to bilo interesantno da te moje junake postavim u tu situaciju. Bilo je čitateljke naročito koje su rekli, pa ja si morao da njihovu tu scenu koju smo čekali, jel tako, erotsko, ljubavnu, pomeriš tako kasno, za nisu mogli ranije da deromantizuješ, da nisi mogao ranije kada su bili snažni, lepi i već kako god nego tada. Međutim, mene je to privuklo. To je zapravo trenutak kada su oni, drže se jedva za posljednje znake
života, a s druge strane to je trenutak nakon što oboje jedno drugom otkrivaju, razotkrivaju se jedno pred drugom, kada doktorka Dunja zapravo konačno saopštava svoju tajnu i kako se onda dva ta, da tako kažemo, potomka neprijatelja vraćaju jedno drugom kroz taj ljubavni čin. Meni je to bilo interesantno da o tome napišem. Pre nego da, eto, izvinjavam se čitaocima, pre nego da pričam o njima kao nekakvoj romantičnoj ljubavi. Prosto tako je. Nama ostaje da preporučimo gledaocima i slušaocima da obavezno, barem sa moje strane, pročitaju Rudnik. Jer bih hteo da imam što više ljudi sa kojima mogu da podelim i da razmenim utiske o knjizi, jer stvarno je knjiga, mislim, koja ne ostavlja ravnodušnje. Kada ste prošli put bili u Zaječaru, rekli ste da je u toku, odnosno da je završeno snimanje serije po romanu Deca zla. Šta se dešava sa tim? Da li možemo da očekujemo tu seriju na TV ekranima? Da li će Miodrag Majić ikada prestati da bude zabranjen? Pa, nažalost, u ovom trenutku ja ne znam tačno da vam kažem šta se s tim dešava. Poslednja informacija koju imam je da je kao ponovo ugovoren neki termin emitovanja na jesen ove godine. Međutim, to je već, ja ne znam koji po redu termin koji je dogovoren, i sada je već sasvim jasno da se nešto tu krije. Ima glumaca sa kojima sam razgovarao, ljudima iz sveta filma sa kojima sam razgovarao, i problem serije Deca zla je sada već prepoznat i svi sad negde znaju da je to blago bunkerisana serija. Ako me pitate šta su razlozi, ja sam potpuno siguran da su dva osnovna. Jedan je, nažalost, ime autora romana po kojem serija urađena, a drugi je sama tema iza te priče. Sve to prikazati baš u punom smislu gledaocima, ne znam, RTS-a ili bilo kog drugog ono programa koji dopiraju tog ljudi, očigledno neko ko to procenjuje je rekao da treba s tim sačekati. Naše gledalaštvo se brižljivo neguje da bi bilo takvo kako je, ja o tome smo danas i pričali, njemu se stvari saopštavaju nakon brižljive trijaže. Šta se saopštava, šta ne. Tako da mislim da su nesporno to dva razloga, jer je potpuno, ja sam pogledao davno, ta serija je snimljena, mislim, sad pre više od 2 godine. I dobra je, stvarno je dobra serija, jako dobra. Mislim, pogotovo kad se uporedi s nekim domaćim trilerima te vrste, to je zaista dobro. I siguran sam da bi gledanost bila velika i to niko nema dileme oko toga. Ali očigledno je još uvijek procena da je to škakljivo suviše. Slušajte, definitivno sam siguran da vam rade dobru reklamu, da će sve ovo što se dešava oko te serije definitivno napraviti hype onog trenutka kada ta serija ugleda svetlost dana. Nadamo se da će ugledati svetlost dana. Ja se isto nadam, ja sam svoje vreme rekao, a nije ni to isključeno da se može dogoditi da prvo seriju vide u inostranstvu, pa tek onda u Srbiji. To verovatno ne bi bilo prvi put. Mi smo... To će odmah da dođe danas, u savremenu tehnologije to će do Srbije odmah doći. Da. Mislim, zna taj neko ko ne da puštenju u Srbiji, zašto ga ne da? Jer bilo gde da se pusti, da, stiglo bi do Srbije. Da. Ono što hoću da vas pitam, koji su vam planovi neki u budućnosti? Da li već pripremate neko novo delo? Da li pišete nešto? Pa ja uglavnom uvek po nešto pišem. Ovi brži, da kažem, planovi sa izdavačem mojim, sa Vulkanom, sam dogovorio da moju zapravo prvu zbirku priča koja je izdata od jednog malog izdavača koji je prestao time da se bavi, U ime naroda, objavimo uz još neke priče, i to je sad, da kažemo, neka prva stvar koja će se desiti, jer viđam i po promocijama povremeno ljude koji dođu, te knjige više odavno nema, rasprodata je, nekoliko izdanja je rasprodato, i ideja Vulkana je da to sada ponovo izdamo sa novim
pričama i to me raduje, jer za tom knjigom takođe postoji potražnja. A što se tiče novog romana, ja uvek polako nešto sastavljam, međutim proces pisanja kod mene ide tako da ja relativno duže vremena potrošim na to, na tako kažem, koncipiranje grube postavke priče pre nego što počnem baš da pišem. Tako da imam neke ideje, ali taj put će biti sigurno duži i ono što je jedino možda sigurno biće opet na neki način povezan sa nečim što nam se dešava. E sad, iz kog ugla i koja priča, to ostaje da se vidi. E, znate što je mene fasciniralo, iznenadilo me kad ste prethodnu promociju držali u Zaječaru i onda ste rekli u jednom trenutku da ste fascinirani rukavcima Tise i da će radnja sledećeg vašeg romana da bude na rukavcima Tise. Ja sam to tako shvatio. I onda izlazi Rudnik i rekao, šta li sam ja pogrešno? A ne, rekao sam da će jedan od mojih budućih romana i ne rukavcima Tise, nego Gornjim Podunavljem. Zapravo, to je jedna od lokacija koje mene jako inspirišu, ali takav je proces pisanja kod mene. Ja u ovom trenutku, ja ne znam ni sam, u tim svojim folderima imam sasvim različite priče i ja ih pustim da one tu malo leže, kao onaj zasad. Sad vidite šta od toga nastavi da vas inspiriše, trajnije, duže, o čemu razmišljam više, onda krenem da o tome pišem. Sad, ljudi različito, proces stvaranja kod pisaca je sigurno različit, kod mene je takav da ja duže vremena ostavim te neke ideje da se krčkaju i onda ona koja preuzme primat bude ta koja poklonim pažnju u narednom periodu. Tako da, ja sam tada rekao da će sigurno neka od narednih priča biti tamo locirana, jer to je sjajan lokalitet, divnih mesta ima po ovoj našoj zemlji, mi nažalost eto iz različitih razloga i to nedovoljno poznajemo, koliko tu ima lepota, koliko interesantnih stvari, a to Gornje Podunavlje je jedno od njih svakako. Ono što sam je isto setio sa prošlog vašeg gostovanja u Zaječaru, tada ste rekli da planirate da na Kosmaju napravite centar u kome će ljudi moći da dođu da se druže sa Miodragom Majićem kao pisacem. Dokle je stiglo sa tom idejom? E da, to je zapravo moja želja. Na prvom mestu, na tom nekom imanju koje tamo imam, želim da napravim svoj beg, pa tek onda mesto za druženje, ali i mesto za druženje. Zato što odavno, iako sam mislio da kao neko koji čita život probao u Beogradu, to nikada neću izgovoriti, sve više osjećam teskobu u glavnom gradu iz različitih izvora, od zagađenja pa do neretko i zagađenja u tome kako se ljudi jedni prema drugima ponašaju, počev od saobraćaja, pa na ulici i tako dalje. I onda mi jako odgovara to što na 50 km odatle imam tu neku svoju malu oazu koja postepeno nastaje i tome se jako radujem. I svako slobodno vreme, mislim i sada kad se odavde vratim da ću popodne otići na Kosmaj tamo s nekim majsterima koji mi nešto pravi i uživam da pričamo o potpuno drugim stvarima i sa ljudima koji nemaju pojma ni ko sam ja, ni čime se bavim, ni zašto sam prokažen ili nisam. To mi jako, jako prija i valjda s godinama sve više mi taj dodir s prirodom predstavlja zadovoljstvo. A tačno je, jedna od ideja tog mesta je da razmišljao sam o tome, pošto su me uvek zanimale i malo atipične promocije i uvek smo se trudili kad god je moguće da napravimo nešto malo drugačije. Ja mislim da je deo razloga zašto ljudi danas žale se pisci, žale se izdavači, kaže ljudi uopšte ne posećaju promociju. Ma nije tačno. Zavisi načina na koji ćete im predstaviti stvari. Ako predstavite dosadno u nekakvom potpuno monotonom setupu gde se govori nekakvim nerazgovetnim rečnikom za ljude, nećete imati puno ljudi, ali ako približite književnost ljudima, imat ćete. I onda je meni pala napravit zašto sutra prekosutra za neke najvernije čitaoce ne bismo napravili i, da kažemo, u dvorištu pisca druženje i čitanje književnosti. Ja sam siguran da bi to bilo posjećeno. A dobio sam neku informaciju i da vam je jedan od hobija i biciklizam. A da, to volim strašno, vožnju bicikla. Nažalost, u poslednje vreme se sve manje vremena, ali i ne sam, nego je Beograd sve manje grad u kojem vredi
voziti bicikl, pogotovo u ovim zimskim mesecima, jer je zagađenje toliko da je to veća šteta nego korist. Ništa manje nego uzeti. Ali da, moram priznam da me to iznenadilo, da i ovde vi imate dosta, da imate vazduh s kojim se može takmičiti u zagađenju. Mislio sam da Beograd pobeđuje, ali povlačim reč. Ali strašno volim da vozim bicikl, to on takođe pruža taj osjećaj, barem meni, slobode. I kad su me pitali kao šta najviše volite da radite kad imate slobodno vreme, šta bi bio idealni dan za vas, mnogi ljudi kao, ne znam, volio bi da ležim, da čitam. Ja zapravo zamišljam svoj idealni dan, pošto i fotografijom se bavim amaterski, sa fotoaparatom na biciklu. To je za mene ono u nekom gradu, bilo ovde, bilo u inostranstvu, koji istražujem, fotografišem i vozim bajs. To je za mene onako idealni odmor. A ono što bi hteo otprilike za kraj da završamo polako razgovor, hteo bi da kažem našim slušalcima i gledalcima da je Miša Majić obećao da bez obzira na objavljivanje novih romana dolazi u Zaječar ukoliko sakupimo priče o Vlaškoj magiji, skupimo se i jedno veče posvetimo tome da mu ispričamo priče. Tako da ljudi koji su upoznati sa tradicijom Vlaha slobodno mogu da se jave našoj redakciji, mi ćemo se potruditi da takav jedan događaj i organizujemo. Mišo, još jednom ti neizmerno hvala što si gostovao u našem podcastu. Ja se nadam da se sigurno već tokom ove, a možda početkom sledeće godine vidimo ponovo u Zaječaru da pričamo o nekim novim delima. Hvala tebi što si me pozvao i bit će mi zadovoljstvo svakako. A vi, dragi slušalci, vidimo se sledećeg ponedeljka od 20 časova.